Život na srpskom. Pa dobro veče, ovo je Život na srpskom. Ja sam Ana Kalaba, a moj večerašnji gost je Ivan Deveđić, koji već neko vreme radi kao digitalni nomad iz Srbije. Dobro veče, dobro veče. Imam mnogo pitanja za tebe. Prvo da ti kažem da je zadovoljstvo što smo te uhvatili ovde u Beogradu, da. Mada mislim da tebi nije. Korona te navela da se vratiš kući ili... Igrom slučaja, vratio sam se taman pre nego što je krenuo prvi veliki globalni talas korone i od tad sam u Beogradu, igrom slučaja, tako da do daljnjeg dok korona ne odluči malo da uspori. Uh-huh. A gde si sve živeo? Ja sam živeo u četiri zemlje. To ono baš živeo, ali to je ono za vreme celog života, ne samo dok sam radio kao digitalni nomad. Srbija, naravno, Novi Zeland, Nemačka i Amerika. I ovo ostalo što sam putovao, zadržavao sam se negde po nekoliko meseci, ali to ne računam kao da sam živeo tamo, nego kao samo da sam putovao malo sporije kroz te zemlje. Tako da, živeo u četiri, a putovao u skoro 50, evo sada čekam koje će 50-a da bude, tako da, to je ukratko to. A pritom imaš 28 godina, čime se baviš? To je meni uvijek teško pitanje za odgovoriti, zato što sam ja malo, što se kaže, all over the place, ali profesionalno ovako sam project manager, ukratko. Studirao sam FON i tamo sam se baš specijalizovao za project management. Išao sam isto i na neka svetska takmičenja iz project managementa i posle toga sam onako jednostavno prirodno nekako upao u te poslove. Radio sam u Nemačkoj kao neki pripravnik, intern u isto jednom project management odeljenju. I posle toga sam se zaposlio za ovaj jedan startup iz Kalifornije, Silicon Valley priča. Mm-hmm. I za njih sam radio kao project manager skoro 3 godine. Tako da ukratko to je project management, a imam i ovu drugu kreativniju stranu sebe. Znači to je ova biznis strana, a s ove kreativnije strane završio sam i 4 muzičke škole, tako da sam i muzičar. Tako da, eto, to je to čime se Ivan bavi ukratko, ali to možemo u detalje sada ako ti interesuje. To volio bi malo da objasnimo šta neko ko želi da bude digitalni nomad i da živi kao digitalni nomad, da ga ne vezuje jedno mesto boravka, šta sve može da radi? Znači, koliko je to vezano za neku kompaniju ili za freelancing ili kako ti sad putuješ, živiš, kako funkcionišeš uopšte? Pa da, to je, sad, prva stvar, mislim da ipak ne može baš svako zanimanje da bude digital nomad. Ako je neko kardiohirurg, ne može baš da operiše ljude online. Ali sve više i više zanimanja i sve više i više poslova mogu da se rade online, mogu da se rade remotely, pogotovo od 2020. kada je mnogi ljudi korona na to i naterala, a koji nisu bili ranije za to spremni ili sposobni. Tako da, naravno, sve ove neke stvari koje su modernije karaktera, znači ove neke biznis stvari, online stvari, startup stvari, čulo si sigurno isto ljudi masovno, pogotovo kod nas, drže nastavu engleskog online i onda tu su, na primjer, takvi neki poslovi gde su vezani za određenu kompaniju, gde predaju engleski online, mogu da budu vezani za određenu vremensku zonu. Znači, ti tehnički onda možeš da putuješ negde po svetu, ali ako si otputovo na suprotan kraj sveta, možda ćeš morati da radiš u sred noći. Tako da ima tu u ovim našim rangovima nomada ima određenih kategorija. Tako da neki koji su vezani za vremensku zonu i onda koji putuju, oni putuju plus minus 2-3 vremenske zone zato što im takav posao diktira. Lupam, neko ko je zaposlen na istočnoj obali u Njujorku može da ode u Los Angeles na zapadnu obalu, ali onda mora da se probudi u 6 ujutru da bi radio. Ili obrnuto, tako da to svak svom ima ta kategorija gde su fiksirani. Ima ova, rekao bih možda, ne znam, statistički, ali najčešća kategorija gde su ljudi baš freelanceri i onda sednu na ove neke platforme kao što je Upwork, kao što je Freelancer i šta još, još brda takvih ima, zavisi šta rade i onda naprave profil, kaže ja sam taj i taj, bavim se time i time i onda samo onako bidding sistem na određene projekte. Pojavi se neka kompanija ili neki individualac, kaže, ne znam, treba mi virtualni asistent na 6 meseci i onda se tu ljudi masovno prijavljuju i onda taj čovjek bira na osnovu njihovih profila, potencijalnih intervjua i tako dalje. Ti freelanceri su onako skaču od projekata na projekat
i to ono varira. Bave se možda često istim stvarima, možda nekada i varira. I onda ova treća kategorija u koju ja spadam, gde sam ja radio za većinu vremena dok sam nomad, sam radio za jedan startup, ali nisam bio fiksiran i za jednu vremensku zonu. To naravno je ipak u mom slučaju značilo da sam često radio i noću, da sam često radio i vikendima, ali to je bio neki trade-off na koji sam ja bio spreman, zato što ono što mi je taj životni stil i ta fleksibilnost dala sa jedne strane u vidu putovanja, ja sam bio spreman da platim time što ću da radim noćima i vikendom i tako dalje. Tako da, to je neka podela ovako iz mog ugla, ali mislim da je bitna stvar isto razjasniti da neko ko je digitalni nomad mora da bude nomad. Znači, neko, to smo pričali. Da, znači neko ko je samo krenuo da radi online, a i dalje živi u istom gradu, ili neko ko se samo preselio u drugi grad ili u drugu državu pa radi online, ja njega ne bih okarakterisao kao digitalnog nomada. Aha, znači nomad mora da ide po raznim zemljama i koliko vremena provodi u svakoj da bi bio nomad? Pa ja mislim da je ključna stvar taj pokret. Mislim da se ipak malo putuje. Ja mislim da je glavna karakteristika digitalnog nomada da voli da putuje. I onda da je uspeo da sebi stvori život tako da može da i radi i putuje. Izdržava se od toga što radi da bi finansirao svoje putovanje. Ja mislim da je baš ključno stvar kod digitalnih nomada da vole da putuju, da je to ono glavna vodilja. I sada imaš i drugih ljudi koji jednostavno ne vole kancelariju, provalili su da mogu da rade online, ali im odgovara da budu stacionirani u jednom mjestu i to je sasvim okej. Mm-hmm. Ali ja ih onda ne bi nazvao digitalnim nomadima. To. A kako si ti prelomio, na primjer, da kreneš tako da živiš? Kako su tvoji to prihvatili? Kako presečeš tu neku kao stabilnu priču i kreneš u nepoznato po zemljama, da menjaš mesto boravka, da ulaziš u neke rizike koje ne bi svako prihvatio jednostavno. Pa kroz moj slučaj je to bilo kroz eksperimentaciju. Mm-hmm. Znači prvo sam probao da radim u kancelariji, nije mi se svidjelo. Onda sam znao da mi se nije svidjelo i onda sam probao, posle toga sam znao ili ću da probam neki SMEs, small medium enterprise, ili neki startup. I onda sam baš taj period kad sam bio u Nemačkoj, dok sam živio u Nemačkoj, tad sam radio za veliku korporaciju, tradicionalna korporacija. I jednostavno nisam se uklopio onako socijalno uopšte. I znao sam onda da to... Kako misliš? Pa social fit uglavnom, mislim tamo su ljudi koji su malo tradicionalniji, ja sam došao sa ovih svetskih takmičenja, case study, project management i tako dalje, ja sam bio sav u nekoj brzini kao ajmo ljudi radimo, ajmo neka kreativa, ajmo ovo, ajmo ovo, i kao sedi bre, znaš, to malo su tamo usporeni. Zna se kako se to radi. Da, da, i jednostavno nisam se uklapao sa tim kakve sam ja imao pristupe životu, ništa sad to loše ili pogrešno, nego jednostavno nismo se uklopili. I radio sam onda tamo skoro neki 6-7 mjeseci u Nemačkoj, pre toga za istu kompaniju ovdje, par mjeseci, ukupno je to bilo nekih desetak. I posle toga nisam obnavljao ugovor, što je na papiru za nekoga potpuno ludo. Znači, posle fakulteta otišao da radi u Nemačkoj mm-hmm. korporaciji i kao neće tu da se zadržava, kao da li si normalan i tako da. Jednostavno, ja se tu nisam pronašao, nisam bio srećan. Meni uvijek najbitnije da ja budem srećan, tako da. Onda sam se vratio u Beograd, zatvorio se par mjeseci u sobu i samo sam tražio nešto online dok nisam našao. Imao sam par intervjua čak isto i po inostranstvu nešto i nešto online. To nije onako bio dobar fit i na kraju sam našao ovaj startup za koji sam se prijavio iz Kalifornije i to je bukvalno bilo najorganskije moguće. Znači video aplikaciju, prijavio se, prošao sve krugove, dobio posao i dan danas ne znam kako sam ga dobio, ali sam ga dobio i ništa. Tad sam radio za njih i shvatio da mi ta fleksibilnost, ta sloboda, sloboda da budem gde hoću i više neka autonomija najviše odgovara. Tako da sam ja na svom slučaju provalio kroz tu eksperimentaciju. Probao sam korporaciju, nije mi odgovaralo, probao sam kancelariju, mm-hmm. nije mi odgovaralo, pa sam onda tako malo iskusim jednu stvar, iskusim drugu, došao do onoga što mi sada odgovara. Tako da. A dobro, to zvuči jako dobro, da ti putuješ po egzotičnim zemljama, paralelno radiš, organizuješ svoje vreme kako ti odgovara. Koje su loše strane?
Odlično pitanje. Loše strane toga, pre svega kada radiš ovako, kada ne putuješ, ajde prvo tako, kada ne putuješ, a radiš online, voleo bi nekad sa kolegama da odeš na kafu. Voleo bi nekad na pauzu za ručak, da ideš sa nekim, da... Mm-hmm. A onda ako radiš sa ljudima, kao što sam ja u ovom startupu radio sa ljudima koji su bili rasuti po svetu zbog prirode posla, imali smo podršku za kreativne i biznis zadatke za korporacije, ne znam, grafički dizajn, web dizajn, motion graphics dizajn, content writing, research itd. I onda sam ja tu bio spona između klijenata i naših specialist koji su to radili, te projekte. I onda, zbog toga, kada su dolazili neki projekti koji su baš imali onako quick turnaround, i onda sam moralo to se završava nekad čak i za 12 sati, neko ti pošalje prezentaciju pre nego što legne da spava i kao je, ajde ovo završi, treba mi ujutru za sastanak. I onda će to da radi neko ko je na suprotnom kraju planete, zato što je tada budan. I onda kada imaš timove ljudi za koje si zadužen, jedan je iz Kostarike, drugi iz Filipina, onda ima i ovde po Evropi, par nas je bilo. I onda tako stvoriš jedno super drugare na neki način, više niste ni kolege, a ne možeš da popiješ sa njima kafu uživo. I onda jedna od glavnih stvari kad sam ja putovao jeste da se viđam sa ljudima koje sam upoznao online preko posla. I baš u toj firmi u kojoj sam radio sam verovatno bio, ne verovatno, nego 100% jedini koji se upoznao sa što više ljudi s kojima je radio. Tako da, odgovor na pitanje ukratko, negativna stvar je to što... Ti si išao po svetu da upoznaš kolege, a? Odlična stvar kada tako putuješ jeste što sada ja imam društvo maks internacionalno. Znači, ja sad znam ljude u Južnoj Americi, u Centralnoj Americi, Severnoj, Evropi, malo sam još klimav za Afriku, ali imam i tu neke ljude, ali imam ih i u Aziji, sad svuda, sad bukvalno ja gde god hoću da odem, znam makar drugo koleno nekog ko može da bude u toj zemlji i to je odlično, ne samo za preporuke kad su putovanja u pitanju, nego i da imaš nekog lokalca za druženje, da imaš nekoga koga znaš ili neko ko zna nekog tvog i tako dalje. I onda je to meni dosta olakšalo kada je putovanje u pitanju pre svega. I to je savjet isto za slušalce, ako hoće baš da putuju, neka se postaraju da se makar online polako upoznavaju sa ljudima koji su u određenim destinacijama gde hoće da idu. Dobro, a kad smo kod loših stvari, što bi moja majka prvo pitala, šta je sa socijalnim zdravstvenim osiguranjem, kako to funkcioniše kad si ti digitalni nomad, uvek na putu, menjaš projekte, menjaš poslove? Mislim da to varira od posla do posla, pre svega. I sada ne mogu baš da pričam na pamet za sve, zato što nekome kompanija u kojoj su zaposleni možda pokriva to. Znam da ima dosta baš novih startupa i novih kompanija koje se bavi isključivo osiguranjima za digitalne nomade. Mm-hmm. Ima, ja nemam lično iskustvo sa tim, ali znam neke moje kolege koji su to imale, koji su koristile takve servise. I to je jedna od ove stvari koje može da reši to što zašto bi majka bila zabrinuta, ali iz ličnog iskustva, što opet ne preporučujem, ali iz ličnog iskustva ja nisam imao nikakva osiguranja dok sam putovao i mislim sve je prošlo na kraju okej. Okay. Da se dešavalo da se razboliš i mislim ne. Ili ne, ha? Ne. Da, mlad, ne. Zdrav. Da, imao sam sreće sa tim, tako da nisam imao nikakvih problema, sreću. Dobro, dobro. A nekih problema sa, na primjer, srpskim pasošem? Interesantna stvar, to sam baš pričao sa dosta ljudi dok sam putovao. Srpski pasoš je jedini na svetu koji može bez vize da uđe u Evropsku uniju, Rusiju, Kubu i Kinu. tako da, eto i mi da se radujemo nečim što imamo taj srpski pasoš. Dobra stvar koja je meni išla maksimalno na ruku jeste zašto ja imam američku turističku vizu. I imao sam još par američkih viza pre toga, pošto sam i živeo jedno vreme u Americi. I sa američkom turističkom vizom može da se uđe u brda zemalja. Bez obzira na to koji pasoš imaš. Mm-hmm. Centralna Amerika ima ukupno 8 zemalja. U dve zemlje može da se uđe sa srpskim pasošem bez ikakve vize. Panama i Kostarika. Ostalih 6 sam ušao sa američkom vizom. Mm-hmm. Od skoro može i u Nikaragvu da se uđe bez vize, ali u ovih ostalih 5 do 6 zemalja, tako da kažem, to sam sve ulazio sa američkom vizom. Znači ja se pojavim, samo pokažem, izvolite. Glavna stvar, posljednjih
poslednje moje putešestvije je trajalo 14 meseci kroz baš centralnu i južnu Ameriku. I ko hoće da putuje u južnu Ameriku, a da ima srpski pasoš, to da znate, za 90% zemalja nam ne treba viza uopšte. I opet jedan savet, ko ima srpski pasoš, neka proverava na ministarstvu za Ministarstvo spoljnih poslova, mislim da je ovaj taj sajt, konzularne zemlje. I onda ovaj se samo ode na sajt i kucaš ovaj Azerbejdžan i onda ti izbaci da li ti je potrebna viza za ovaj Azerbejdžan ili ne sa srpskim pasošem. Burkina Faso, mislim, saznaš da li ti treba viza ili ne. I tu nekada ima opširnijih informacija da li ovaj može da se uđe, na primjer, sa američkom vizom ili ne i da li može sa nekom drugom vizom. Da li može viza da se uzme na granici, da li može da se uzme online, da li mora da se uzima u ambasadi, koliko unapred i tako dalje. Da, svoje pravila. Sve ima ovaj, ali ja uglavnom volim da proverim to na milion različitih lokacija. Ili neko ko je već bio tamo, ili neko ko je trenutno tamo, ili ovaj, na brda internacionalnih sajtova, ne samo kod nas. A koliko po tvom utisku ima Srba koji žive kao digitalni nomadi? Malo do nula. Kad je sve to tako super i kad je sve to tako onako otvoreno i kod nas dosta ima profesionalaca koji bi mogli svoje znanje da... Nemam neki ovaj specijalan uvid, ali ovako neki moj utisak je da malo ljudi to radi. Pre svega, ono što smo pričali ranije, znači, mislim da je jako bitno da nomad voli da putuje. I sad ja mislim da nisu ljudi toliko spremni i zainteresovani da putuju koliko sam ja putovao. Mislim, ja sam ovih posljednjih putešestvija 14 meseci živio isključivo iz ranca. I sada to neko nije spreman na to. I sad ne kažem da je to loše ako nije spreman, nego jednostavno svak svome. Meni to maksimalno odgovara. Ja sam imao veliku sreću da putujem i sa roditeljima i sa porodicom od kad sam bio mali. I onda mi je to nekako ušlo u krv, što bi se reklo. I da li ima drugih Srba koji rade ovako nešto kao što sam ja radio online i putuju do ove mere? Mislim da nema. Ili ako ih ima, ja ih ne znam lično i ima ih možda jako malo. Ovo što sam ja putovao baš kroz centralnu i južnu Ameriku, čuo sam naš jezik, što uključuje i Balkan, ne samo Srbiju, možda jednom u pola godine. Tako da tamo nas i nema. Neko ko je tamo da živi tamo, znači ne putuje. Imam jednu interesantnu priču, samo taj lik kog sam upoznao nije ovaj digitalni nomad, ali u Kolumbiji kad sam bio i sada u nekom nacionalnom parku, neka džungla, neke palme, neke plaže, ono ludilo, prelepo mesto. I idem kroz džunglu sa nekom ekipom, ona neka staza, planinarimo nešto, neki trail i samo dolazi neki lik, ide ka nama. Pitamo ga nešto kao, jel ima tamo nešto preko brda, da li da idemo tamo, i krećemo u malu priču kao, odakle si ti? Kao iz Srbije, i rekao, ma daj, nemoj da zezaš, kao u džungli smo u Kolumbiji, kao je li moguće da sam našao nekoga koji je iz moje zemlje. Ispostavlja se da on putuje mnogo duže nego ja. On je već skoro 3 godine, čini mi se, na putu, ali on putuje 50 puta sporije nego ja i onda ode malo pa se zadrži u određenoj zemlji i tamo nađe posao. Naprimjer, kad smo se videli u Kolumbiji, on je tada živeo i radio u Kolumbiji kao, čini mi se, nastavnik engleskog, zato što priča španski i onda je držao baš u nekoj školi, ali fizički, ne online. I onda ima i takvih ljudi koji putuju, ali opet nisu baš digitalni nomadi. Ali ovih naših koji rade ovako nešto kao što sam ja radio, to iskreno iz ličnog iskustva ne znam da ih je puno. A s kim putuješ? Sam putuješ sve vreme? Da. Uglavnom sam, znači 90% sam. Nešto malo što sam putovao, sam sad bio... Sad si rekao kao mi kad smo bili, pa da, palo pa mi na pamet da možda... Nešto malo što sam putovao, sam bio i u vezi i onda sam putovao sa devojkom. Igrom slučaja devojka je radila za isti startup za koji sam ja radio, pa je onda mogla i ona da putuje isto tako. I to smo par mjeseci putovali zajedno, a ovo ostalo je ako upoznaš usput nekog, pa se možda nađete u nekoj zemlji kasnije. To je glavna stvar kada putuješ, tako i upoznaješ ljude koji su najrazličitih nacionalnosti, etničke pozadine, profesionalne pozadine i šta ja znam.
I onda upoznao sam nekog u Kostariki, na primjer, a posle smo se našli u Panami. Mm-hmm. Ili sam upoznao nekog u Kolumbiji, pa smo se posle slučajno našli u Meksiku i tako dalje. I onda se to spoje ljudi, prate se i tako da ponekad, kad kažem mi, to je verovatno u jednoj zemlji gde se spojila neka grupa pa otišli na neki izlet zajedno, ali ovako na duže staze sam 90% putovao sam. Mm. Zanimljivo da si pomenuo vezu. Kako funkcioniše veza kad si digitalni nomad? Slabo. zato je. Osim ako devojka nije i sama digitalna. Da, da, mislim, teško. To je, zato je i bivša devojka. Mislim, nije to prošlo, nažalost. Ali ja sam, opet, svak svome, ako neko može to da istera, svaka čast, ali ja sam probao par puta te veze na daljinu, nijednom nije uspelo, zato što dok sam živeo, na primjer, u Americi, imao sam tamo devojku i onda kad sam se vratio u Srbiju i kad sam krenuo malo isto da putujem po Evropi, jednostavno puklo je, ne može to da opstane baš toliko, bar u mom slučaju nije moglo. A onda kad sam radio za ovaj startup i putovao, kad neko radi isto što i ti radiš, onda tu mogu ljudi da se poistovete i to je poslužilo da možemo da se ukapiramo i da funkcionišemo koliko smo dugo funkcionisali, ali onda na kraju, mislim, nije ni to više funkcionisalo, ali glavna stvar koju sam naučio specijalno tokom tog poslednjeg perioda jeste da je teško žonglirati četiri stvari, a u mom slučaju to su bili, znači, posao. Posao ne sme nikada da ispašta zato što to te izdržava i to ti financira putovanje i tako dalje. A putovanje neće da ispašta zato što si već na putu i tako dalje. I onda ove dve stvari koje preostaju, to su veza i neki lični razvoj. Jedno od ova dva će da ispašta. Ako meni lični razvoj ispašta, onda sam ja generalno grumpy osoba. ako ne ispašta lični razvoj, onda će da mi ispašta veza. I onda sam naučio na ovom svom primjeru da je teško žonglirati te četiri stvari, pogotovo ako je zahtevan posao kao što je meni bio. I onda si žrtvovao vezu, jel? Ne, nisam ja to žrtvovao ništa, to je samo tako igrom slučaja bilo. Ali a to... porodica? Videla sam video koji si posvetio maminom rođendanu, gde si na svakom svom putovanju, čestitao je 60. rođendan. Kako tvoja porodica podnosi to što si mjesecima, godinama udaljen? Imam baš veliku sreću da imam veliku podršku i roditelja i porodice i odlična stvar, specijalno iz mog iskustva. Ja tek kad sam otišao i kad sam se prvi put preselio i kad sam na duže bio odvojen od porodice, tek sam tako krenuo da cenim porodicu malo više, mm-hmm. zato što dok odrastaš, dok si tinejdžer i dok si u ranim 20-im, tada je svi su ti se popili na vrh glave i tako dalje, što je prirodno, jel te? A onda kad se odvojiš malo i kada kreneš i sam da živiš i onda kreće i porodica ti nedostaje. I imao sam baš super odnos sa svim članovima porodice, imam i podršku njih i to mi baš odgovara. I nastavit će da mi odgovara. A što se klipa tiče, to i drago mi je što si pogledala, to mi je verovatno omiljen projekat do sada. Mnogo slatko, da. Da, da, to je i možda ćemo moći nešto malo i da pokažemo, ali ako ne, ukratko, putovao sam ovih posljednjih 14 mjeseci, bio sam ukupno u 13 zemalja, od kojih sam u 11 bio prvi put. I ideja mi je bila da obeležim to putešestvije nekako za sebe, ali isto da iznenadim majku. I onda sam od kartona napravio kao neke znakove, na jednom sam napisao srećna rođena mama, a na drugom sam napisao hashtag prvih 60, zašto je mama napunila 60. Ja kad sam se vratio u Beograd da iznenadim, mama je već napunila 61, tako da je to malo propao taj drugi znak, ali bilo mi je jako zanimljivo da nosim to sve vreme sa sobom i da snimam jako interesantne klipove na najraznovrsnijim lokacijama, na vrhu vulkana nosim znak srećan rođena mama, pa onda na ronjenju pored Ajkule izvadim regulator i izderem se srećan rođena mama. Pa onda jedan od highlighta isto bio kad sam bio u Meksiku, u Jukatanu, u Čičenici. Mama i ja smo na WhatsAppu na video kolu. I snimala me, tada devojka baš me snimala, ovde snimala mamin lik na telefonu i Čičenicu iza i ja držim znak srećan rođendan mama. Znači to smo odradili maksimalno dobro i još brdo takvih stvari je bilo, ali baš mi je bilo i mene je ispunilo, a tek majku kad sam napravio taj klip da imam taj
to putešestvije onako zapamćenju i u video formi, ali specijalno i za mamu da ima i taj šmek. Da. A koje ti je najluđe putovanje koje si imao? U kom smislu najluđe? Koja zemlja ti je bila onako najneobičnija, najzanimljivija, najzabavnija? To je ovaj opet. Zanimljivo mi je što si izabrao Južnu Ameriku, jer gledala sam ovo istraživanje Digitalna Srbija. Aha. Gde uglavnom digitalni nomadi biraju Evropu, neke evropske zemlje gde je život negde jeftiniji. Za Južnu Ameriku sam ja čula da je život prilično skup i da nije, mislim, nije neki uobičajeni izbor za naše ljude da se tamo lepo snalaze. Maksimalno se ne bih složio, pogotovo sa tim poslednjim. Zato što... Ja nisam bila, ja sam bila, najdalje što sam u tom pravcu išla je Kuba gde je opušteno, da. Ali drugari koji su bili dole, bili su u fazonu, ni u ludilu, preskupo gde je su, gde su bili samo, ili znaš? Argentina, Peru. Ja sam bio u Peru, i eto to je ukratko odgovor i na prvo pitanje i ovo drugo. Peru je meni broj jedan, pa par praznih mesta pa sve ostalo. Znači ja sam Peruom oduševljen, mislim, verovatno sam bio Inka u prošlom životu. I u Peru sam proveo najviše vremena od ovoga što sam putovao ovih 14 meseci, tamo sam bio 3 meseca. Peru se meni specijalno svideo zato što je ekstremno raznovrstan. Mi koji smo odrasli u Evropi ili neki drugi zapadnjaci iz Amerike, na primjer, ne kapiraju koliko je to ogromna zemlja u stvari. Znači od severa Perua do juga Perua, to je kao od Moskve do Madrida. To je kao Evropa, mislim, i onda sada jako raznovrsna zemlja, planine, može. Šume, tropevi, može. Eno, sve ima. Granica sa Brazilom. Pustinja, može. Okean, evo cela obala, mislim, tako da baš ima sve. Tako da i kultura i hrana i sve, odlično se stalo prvo. Pa jel možeš da zamisliš da si jednog dana skrasiš tamo? Maksimum, ili... da. Vidiš sebe za jedno 20 godina gde? Peru ili u Srbiji ili... Evo malo pitanje za tebe. Pretpostavljam da si čitala ili gledala Harry Pottera. Naravno. Ako se sećaš možda u poslednjem delu Voldemort, ono što je podelio dušu u nekoliko različitih objekata i tako dalje. Tako se i ja osjećam sada. Znači, deo mene je u Beogradu, deo mene je u Stuttgartu, deo mene je u Los Angelesu, deo mene je u Južnoj Americi i tako dalje. I što sam naučio jeste da ću ja da nastavim tako da delim svoju dušu po različitim mestima dok god to bude mogao, dok god mi to bude odgovaralo i dok god me to bude činilo srećnim. I onda ću da vidim na osnovu toga da li mi je neko mesto više odgovaralo ili manje, ili da li ću tamo da se skrasim ili ću da sebi stvorim neki život gde ću, ne znam, 6 meseci da budem u jednom mestu kao neka baza, pa onda 6 meseci da putujem i tako dalje. U ovom trenutku kad sam mlad, kad nemam porodicu, nemam ženu, nemam nikakve takve obaveze, ne znam da li će to da bude u nekoj skorašnjoj budućnosti, ali ovako kada nemam tih obaveza, odgovaram i da skitam dokle god bude mogao. Tako. Dokad misliš da digitalni nomadi imaju fore da skitaju? Indefinitely. Znači to... Pogotovo sada sve više i više, pogotovo od 2020. na ovamo. Sad su firme igrom slučaja zbog korone shvatile da im je okej kada im ljudi rade od kuće, da ne moraju da imaju tolike troškove za kancelarije i tako dalje. Ja mislim da će sve više i više ljudi da putuje, samo naravno kad se korona malo iskulira, tako da. I ajde, pošto završavamo, koji bi tvoj glavni savjet bio za neke klinci iz Srbije koji maštaju o takvom životu? Šta je najbitnije što moraju da znaju? Najbitnije je da budu opsednuti rastom. Znači, ja ne bih mogao da dođem do ovoga gde sam došao da nisam radio na sebi maksimalno, da nisam naučio to, da nisam išao na to i to takmičenje, da nisam se bavio project managementom, da sve to nije išlo jedno sa drugim, ne bih ja došao do posla koji sam imao, ne bih došao tako do putovanja, do poznanstava i svih ostalih stvari koje sam imao. Tako da mislim, ako je neko maksimalno fokusiran na rad na sebi, da investira u sebe i svoje obrazovanje, različite iskustva, da će to da im dozvoli da imaju jedno digitalno nomad iskustvo. Hvala ti, Ivane, što si podelio svoje iskustvo sa nama. Hvala tebi. Vidimo se za koju godinu, nadam se.
Možda i ranije ako korona ne dozvoli da nastavim da putujem, ali hvala još jednom, bilo mi je uživanje. E, drago mi je.